Mima zaboravila na Grujino postojanje. Milana Šarac Mimas i Nikola Grujić Gruja u Elitu 8 ušli su kao ljubavni par i otkrili da godinama žive zajedno, kao i da njihovu ljubav ništa neće promeniti. Međutim, njihova ljubav nije dugo potrajala. Mimas nije mogla da obuzda svoje simpatije prema Urošu Rajčiću, a ubrzo su započeli i vezu. Kako stvari stoje, Uroš i Mimas svakog dana su sve zaljubljeniji, a ne stide se ni da pokažu svoje osjećanja jedno prema drugome, iako bi neko rekao da je prerano da se takve teške reči izgovaraju. Kakve ti emocije imaš prema meni od juče do danas, šta se ovo dešava, pitao je Rajčić. Kako si bezobrazan, ne znam šta mi se desilo, rekla je Mimas. Znam isto sve, ja ne volim da iskazujem to, ne mogu da prevalim preko jezika da sam se zaljubio. Jeste tako, majke mi moje, sviđaš mi se kao ništa na svetu, rekao je Rajčić. Ja samo tebe gledam, nasmejala se Mima. Ako me povrediš, svađa se sa Ivanom, pa sutra sve super. Znaš kad bih ja prešla preko takvih uvreda? Da tebe nije bilo, rekla je Milana. Ti me gledaš kao spasitelja. Gruvat ćemo do smrti, kazao je Rajčić. Iznerviram se kad nisi pored mene, onda ne mogu ni da se svađam, priznala je Mimas.